je to kao, i ti momci i te devojke nekako kao da im je to jedini prioritet u životu, Nažalost, da. nažalost. A ne shvataju da to ne može, naravno da je neophodno da mi svi od nečeg živimo, to nema priče, ali sticanje, sticanje, sticanje ne vodi Ne, ka apsolutnoj sreći. ne, ne, ali ja nisam to primijetio samo kod mladih, ja to vidim i kod starijih ljudi. Da. Znači, konstantno, sva druženja su iz nekakve sitne koristi. Ne mora Da. čak biti ni velika, nego sitna. I, ne znam, malo me to rastužuje, iskreno. Da. Djeca, mladi pogotovo, znači, sve stvar u tome, ali imaš najnoviji telefon, iPhone, kompjutor, što je zapravo nebitno. Potpuno nebitno, potpuno nebitno. Ja moram reći da je u mojoj toj nekoj ranoj mladosti, ovo sad je pozna mladost, Tako da. u toj nekoj mojoj ranoj mladosti, to nije bilo toliko izraženo kao danas. Znaš, Ne. nekako smo imali taj đir da se sviraju gitare, tu negde da se podeli, nismo morali da imamo neka bog zna kakva kola, ne znam ja šta. Imao si sreće pa si odrastao u boljem vremenu. Da, ja pritom kad ovo govorim, ja pritom mislim da te neke godine, posljednje godine koje sam proveo u ondašnjoj Jugoslaviji, još između, ajde recimo, 86. kad sam imao 16 godina, pa do 90. kada sam otišao sa 20 godina iz bivše Jugoslavije, znači te neke pozne tinejdžerske godine i možda i najlepše godine koje sam imao ikada u životu, znaš, Da. baš je bilo lepo. Pa ja se sjećam jednog malog dijela, ja sam 84. Sjećam se samo da se kuće nisu zaključavale i sjećam se da smo svi išli jedni kod drugih u kuću. I bilo, ono što se ja sjećam bilo je jako lijepo. To je sve što se sjećam. Nisi morao kod komšije da kucaš Ne, bukvalno na ne, vrata, mi smo razumeš, ulazili tu si, svi. svi si. Da. I čini mi se da ljudi onda nisu, nije bilo tih interesnih druženja i tako dalje, ko što danas je sve postalo interes. Da, više se nekako to dušom se biralo društvo Tako, da. zapravo, čini mi se. Tako. Sad će neki reći, gledaj ovu dvojicu jugonostalgičara, Pa evo, razumeš? ja mogu slobodno reći da jesam, tako da, Pa ja isto. eto, to me I ja uopće, isto. ja to priznam otvoreno, mislim da je, I ja isto. skačemo s teme na temu, ali Baš nas briga, šta ima veze, podcast. pobornik sam, znači da općenito ljudi, pogotovo naši ljudi na našim prostorima bolje funkcioniraju u totalitarnom sistemu nego u demokraciji. Bez obzira, znači, što neko mislio da je sistem kao što je socijalizam utopija, ja mislim da je demokracija još veća. Jer mislim da demokracija ne postoji. Da, pogotovo sada se to potpuno, Izgubili. a to se pokazuje iz dana u dan sve više i više i sve više i više, taj sistem u kome živimo postaje paradoks Tako je. i način na koji se biraju naše vođe, bez obzira da li sad govorimo o Srbiji i Hrvatskoj ili Sjedinjenim američkim državama, to postaje tragikomično čak na neki način. Točno, točno. Znaš, mislim, apsolutno je neverovatno da ti imaš najmoćniju zemlju na svetu kao što je Sjedinjene američke države i da tebi oni daju opciju da biraš između jednog đavola od žene kakva je Hillary Clinton, između jednog Donalda Trumpa. nebulotičara kakav je Donald Trump. Znači, Apsolutno. da li je moguće da će najmoćniju zemlju da vode jedno od to dvoje ljudi? To su ti postavili kao, sad će ti postaviti Bajdena i Trumpa, ona isto kod je pao s Marsa, razumeš, onaj Biden, Trump, ona malo, malo pa se raščupa. Mislim, Trump je strahovito kontradiktorna osoba po meni i nekad ko da sam ne zna što priča. Je li Da. tako? Kao da je, da. I ono što, on je na Twitteru što nekad izvali, razumeš, fascinantno. Pazi, to je čovek koji je kao na čelu znači izabran od građana Sjedinjenih američkih država, Tako da bude na čelu jedne takve moći, jedne moći koja jednim pritiskom na dugme može da uništi ceo živi svet na ovoj planeti. je. Jako tužno. Neverovatno. Jako tužno. Ja Ameriku obožavam kao zemlju. Da. I, znači, proputovao sam cijelu Ameriku i opet ću se vratiti. I ja ću. Znači, to je prekrasna zemlja, ali taj sistem je toliko neljudski prema čovjeku, prema čovjeku toliko neljudski da je to nešto neopisivo. Počeši od zdravstvenog sistema pa nadalje, znači stvari koje sam vidio tamo, ono, Bože sačuvaj da ne pričam. Ono. Znači, vi tamo ako završite u bolnici, vi ste u problemu. Naravno. Tako Osim da. ako nisi, naravno, nekim velikim parama ili nemaš neko
papreno skupo zdravstveno osiguranje. Tako. I tako dalje, i tako dalje. Ali šta možda je isto interesantno, i znam da imaš tu slično mišljenje kao i ja, šta možda veliki deo slušalaca i gledalaca ne zna, je da ako nisu bili u Americi, ja mislim, barem su takva moja iskustva uvek bila, izuzetno su gostoljubivi ti ljudi. Jesu, je tako? Kulturni su jako, da. Jako su kulturni, jesu. Nasmijani, šta će neko reći da su površni u toj svojoj... Pa dobro, bolje biti nasmijan i površan, tako, da. Nego nepristojan. Nadrndan i nepristojan i površan. Tako je. Da. Kultura je na razini njihova, u svakom slučaju. U svakom slučaju. I to se, znaš, to su neke iskustva koja se stiču u putovanjima, znaš. A to smo, hvala Bogu, eto, u našim mladim životima ti i ja već dovoljno iskusili. Puno si putovao i ja sam puno putovao, znaš, i... Gdje si išao kroz Ameriku? Bio sam u New Yorku dugo, tamo sam bio na Filmskoj akademiji. Radio sam sa delfinima na Floridi, Key Largo. Tamo sam bio sa delfinima, jednog jako dobrog prijatelja koga želim ovom priliku da pozdravim, Dejana Pešuta, mog dobrog drugara koji inače iz Karlovca, iz Hrvatske. Kod njega sam bio gost jedno vrijeme u Fort Lauderdale-u, isto na Floridi. I bio sam, naravno, u Kaliforniji, Južnoj Kaliforniji, u San Diego-u.